Sad. Ja mislim. Delo mi to. Djelo je ovako ga spavio. Da, vidim pa, se. Cijelu kuću. Razvalio se. E pa kad su stignuli? Ja samo idem na toalet, vratim se. Budi ga, recimo. A reci mi, Denis, kad te obori taj lek, jel ne možda se probudiš? Cimi. Ne. Pa on je podigao kreve dok ti lezi. Reci, malo bre, ti moj manč melo. Si pojao moje manč melo. Moram da im sve vidim. Si pojao moje manč melo. Nestali su. Nestali su. Suza mi kreće, sačekaj. Ti si Denis pojao. Sada je stvarno, zašto si pojao manč melo? Kažem mi da viš kako spava da se šlogira od slatkog, mora da je ovo. A ne može sama suziti. Ona je stvarno bogu, brat. Najjača, majka. Ja nisam uzima, ali uvijek kad sam uzela djere... Evo mu su rapali čim je očio to. Ako si srčila odmah vam zelo. Znači, ovo ti zakuvala, ovo probudila da ne hrčeš tamo da može ovdje napadne. Ima pravo sve uzim. Nisam uzela pogleda. Da, ti možeš biti tamo pa se svađa, ne zanimaš. Ali ne zavljaš ti mene. Čekaj, kažem ti zanimaš. Gdje, ovdje sam u majicama. Šta ću ići? Molim! Peri da mi vratiš. Hoću. Bravo. Ali ga slabo pije. Bravo. Kuda mi? Jole, pije herba pas, mora. A jede. Alex. Mali. Vidi. Ko je uzao moje manchmalo? Ko je uzao moje manchmalo? Luks, ide se. Luks, si ti pojao moje manchmelo? No, ja to ne vidim. Ja bote noći. Mokim se to vode mantilu od kreveta odmah. To je i moj krevet. Odmah, nemoj mi manchmelo spominati. To je moj krevet, ništa. Podobijat ću te oči sad. Šta ćeš? Podobijat ću te oči sad. Ajde, pokušaj. Već da vidim kakav... Ko je uzavljeno? Znači, sredim, odim vam vremena. Ostavi u praznu kutiju, jebno. Ne biti vas dok sebe ne sredi. Ostavi se me na miru. Ne daj se, Mimi, sve. Filipe, vraći vam što. Dok put moram da ponavljam da ti. Ja mogu sve da te. Ne znam, malo bit će vam slatko do jula. Možda hoću i ja da sebe što pre završim. To je čista provokacija. Ajde da su uzeli, ali da ti nisu vratili kutiju. Da, da imaš još jednu stvar. Oni ti ostavili kutiju, a uzeli ti manchmelo. To me lične Filipe nisa, ali zajedno, ne je oboje, zajedno. Ova jedna se drži dok lepiš gore, ova drugi uzima u džep. Neko je mora te podigne cimi sa krevetom. Ko će to da uradi? Samo ovi jaki. Kad jedem, kad se našminkam, pa ko je mogo da ti uzme? Realno, odeš u WC gdje si išla još. Da. Kad sam tebi, kad sam tebi dala, vidjeli su. Jedino to. Ti da si zaspala kad je malo pogodio. Mi ste ladno toj budali ukrali manč malo pred njom. Šta? Njom i ona ne zna ko je uzao manč malo. Pa ne znam kad i kako. Ona je sudjelovala u krađi svog manč malo. I ona mi pita gdje mi je manč malo. Ona možda je pojela malo svog manč malo. Da li si pojela bre u snu? Pa jebote, gdje sam stavila ove papiriće? Pojela sa papirićima zajedno. Pa nisi vidjela ovu snuburu, ona se samo usta. Joj, Bože, zapadno. Ne, stvarno, gdje su moji mačmeli? To je bila organizovana akcija. Da. Organizovana pljačka. Sandy, gdje su moji mačmeli? Gruja, si ti uzao mačmeli? Ozbiljnija bila organizacija.
Denis, ne znam što da ti kažem, ja bih haos napravila da mi uču. Ja ću samo da se malo probudim. Si mi ti uzeo manchmallow? Si mi, evo za tebe, Rafaelo. Ovo ti je bolje, ovo ti mijenja kutiju manchmallow. Hvala, Simi. E, shvatit ću ko je uzeo manchmallow. Do kraja dana. Sa teorijama. Idi do karte, pogledaj da li imaju papirići. Sigurno su bacili u kantu. Stoke. Jeste, Ana, baš će neko da baca papiriće u kantu. Pa možda je neko glup. Pa i ljudi, evo te, moguće da neko tako uđe. Slaba si se mes kao... Sve su prazne kutije. Pogledaj ako imaš još neke slatkiša, ti nisu i to uzeli. Nisu. Nisu? Nisam imala ništa. Ja rekao nisam. Ali uvijek na jebe kako. Oda. Šta sada ja jedem? Ajde, Vanče, ne pređu u dnevnu boravu. Pa ti si se ovdje si se uselio. Sad ćeš da trpiš. Ti si se ovdje uselio. Uselio. Pa ne spavat ni jednu noć. Ti ni jedan dan. Može, imaš noću da stavim. I to ćeš ovdje vilenit. Bacim terapiju, snijeg, ne znat, za dva dana ćeš biti kući. Puno ovakav korektor. Aj sad. E, jeste, sad. Sad svima je stvarno. Što je mnogo, mnogo. E, pa jeste, sad kad je tako. Jeste, sad. Ko je još mogao da bude? Vidio da ti je Filip sad rekao ko ti je uzeo. Ko? Ti nisi skapirala sad. Ti si samo sebi uzela. Pa ne, stvarno, ko? A ne znam stvarno, nima. Nima. Rekao ti da ti neko uzeo na tvoje oči. Ajde, sad još napravi ludo, ne? Pa... Ja znam ko mi se pokazivala, ko ti je tu stoja. Kaži ko. Ne znam, da nisam se samo bila pored tvoj prvnog dežava, ali ko ćete mi dozvati. Da, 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 jo, pozdrav za Nevenu, Nevena, utiču ovi tvoji... Šta ti uradila, vidim stvarno nešto si... E, neke kapi mi je smiksala, ja vidiš što moram da se ispod jezika se stavljaju, a piju se u vodu. U nogima je ono bacio na sve kapi. Ješa. Dobro, bitno je da ste se sprijateljile sad. Da, još maš je kuk. A nije dobro, majke mi, ja sam baš par puta... O, jebala vam ona, sve vam jebala. Da. Ali ona to za tebe nije rekao. Ja da ćemo da se vratim iz zlata u sobu, da se družim malo s ljudima. Druženje sa ljudima. Nevena mi liče viš. Marijana, šta obući? Ajde, da se obučam pa nekako mi. Čekaj, Marijana treba odmah da se odnesu i crveno. Šta imam učin? Šta smo pravi? Ja sigurno neću ništa obući. Ko je to?
Pa što je duboko kinula, čovječe? Duboko sam kinula. Duboko? Ne, ti si kinula da ti ne spadne šminka. Se, od smeha sve suze mi oči, čovječe, u uglovima ovde čuvam suze, znači. Prvo da uključimo i crne stave. Pa da, zato znači da sam nešto. A ti mi ima sa šminka. E, jesu sad najbolje da vi sve operete, a ja ništa. Aha, evo, to ti je papirić od Manchmelo ovde. Vidi. Čiji je to krem? Od Anđele. Nije to. Pa ne, a sad Anđela najbolje da ti ukrala. Mihić. Ovo ja nisam svoje. To neće, nije. Preko ovako i ovako bacio. Dok je...